I dobro jutro, veliki, veliki pozdrav za Vladu. Vlada na jutarnju suncu. Budi se lagano. Kao kokoš. Traži, šta će Breša da uradi ovo jutro? Šta će Breša da uradi ovo popodne? Ovo jutro. Ovo jutro. Mene, znači, drži brate s njima. Da li ćemo da varimo? Ne, ne, kitneš ovo, samo tu tako, brate. Da li ćemo? Ono, video za... Da li će udavača? Pa od sinoć udavača, da. I evo, Škoda upravo prolazi. Ajde, Vlado, budi kamer. Ne mogu, drgte mi ruke, nisam udara i jedan džek. Video ključ da se zove Vladina, Vlada skida nevinost. Da, Vlada skida nevinost, udavači. Ne, ne, ne. Raspuštenici, raspuštenici. Prate, gledao sam Đošu, ne to? Ajde sad ti Đošu. Ne, ne, drži me sin. Ajde ti Đošu. Gledao sam Đošu, sinoć. Čekaj, sve. Došao Mike.